Poštovani gledalci, evo jedne lepe priče o jazz i blues festivalu koji će se ove godine održati 1. i 2. juna u Kosovskoj Mitrovici, Zvečanu, možemo slobodno reći i okolini. Ovo je velika stvar za Kosovsku Mitrovicu jer je u pitanju brand našeg grada i nešto što treba i tekako podržati. Mi smo tu da vam damo prve informacije kada je pitanje ovogodišnji jazz i blues festival, a to svakako ne bismo mogli da nije glavnog krivca što ovaj festival danas postoji. A počeo je još daleke 89. godine kao jazz festival, a to je gospodin Petar Rakić, naš i vaš prijatelj. Pero, dobrodošao. Bolje vas našao. Pa šta da kažem, mislim, ja to tako simbolično kažem, ta dva dana to je crveno slovo. Kažem, ono, praznik, jedan veliki praznik, muzički praznik, bluza, džeza, rock'n'rolla, svega što je u muzici, pogotovo sad u ovo digitalno vreme kad vi dođe muzičari koji nema više, znači to je na samoj bini, vi čuješ šta taj čovjek u tom trenutku svira, ta publika mu je inspiracija, to su, što kažu, energija i emocija i sve na licu mesta. Tu čuješ različiti izvođači, različiti stilovi muzički u kome ima stvarno svega. I ono što kažu i džeza i bluza i ne znam i etno i svega ono što muziku čini muzikom, čak i da kažem i klasične muzike. I to je stvarno jedinstvena prilika da eto ta dva dana stvarno bude u Mitrovici, Zvečanu i svuda okolini, da bude jedan muzički praznik. Prava vrednost festivala je upravo u toj živoj svirci i ovo što si rekao, tu si u potpunosti u pravu. Digitalizacija, digitalna era je donela sve i svašta i nekako nas odaljila od tih pravih vrednosti, od živih stvari, da tako kažem. Danas je divna stvar kada vidite, čujete da postoje ljudi koji skupljaju antikvitete, a među njima su veoma brojni oni koji skupljaju stare ploče svih žanrova muzike, koji skupljaju kasete, gramofone i tako dalje. Što neki kažu, jeste, lepo je, kaže CD, ali drugo kad staviš ti onu ploču, pa ona malo krcka, dok je pustiš sve to. Ali to je upravo, da kažem, da se to prenese i ovo. Vi možete danas da uzmete jednu klavijaturu i na jedan mobilni možete da stvarate muziku, ali to mašine sviraju. A ovo je ipak, vi gledate čovjek koji u ovom trenutku sad se svira i tema, i improvizacija i sve to. I normalno vi to čujete, osetite i normalno to nagradite svojim aplauzom. To je nešto najlepše što može da bude. I tu su i muzičari na proveri. Tu se u stvari vidi sva vrednost šta je to što oni znaju i što mogu. Upravo tako. Nema nikakvog friziranja, nema nikakvih miksovanja. Ništa, nema. To je to. To je to. I ta živa svirka i taj veliki jazz i blues festival će se, kao što smo rekli, odvijati 1. i 2. juna i da čujemo kratko ono što se zna od programa i da našim gledalcima, ljubiteljima džeza i bluza kažemo. Pa evo, ja ću, ja sam to... Naravno, uz pomoć digitalnih... Ipak ne možemo... Moram da... Ranije bi držao papira, sad drži mobilni, sad sve to. Kaže, prvo, ne moraš da pamtiš, slikaj. I kažem ovako, to je 1. juna dolazi, nastupaju u stvari u Zvečanu Texas Flood. Texas Flood je jedan blues band koji je, da kažem, proveren. Zašto proveren? Zato što su taj band je jednostavno nastupao i u Americi. Ako je u Americi prošao kao blues band baš u zemlji bluza, pa proći će i ovdje u Mitrovici i lepo što ćemo da ih čujemo. Oni su beskompromisni, znači oni sviraju bluz i tačka. Ali to je, kad se to godinama radi, onda je to, oni su se saživeli sa tim bluzom. A šta je u stvari, šta je bluz? Pa bluz je ono o čemu ja pričam. On kaže, znate, ona je energija. Ma to je sve u redu. Šta ćeš ti energije ako neko svirao svojih 20, 23, 24, 25 godina, 30 godina? To je energija prisutna. Ali ona emocija koja izlazi iz tog muzičara, pogotovo kada je blue nota, ako svira jedan ton, ako
ga zavrne sa to blue notom, to možeš, moraš da oseti, da osetiš to. I to je, mislim da je drugo i on je kao pevač, koji je taj lider benda, i mislim da će to da bude stvarno jedan pravi blues događaj to veče. Posle njega je Vasil Hadžimanov. Vasil Hadžimanov je završio na Berkliju, on je mlad muzičar koji je odmah kada se vrati, znam, ja ga znam, da li je bilo u Herceg Novom negde tu, pa smo nešto i kao svirali malo i tu. Ja sam razgovarao sa njim i rekao mi je šta ću, kaže, da sviram ja posle plejade ovih jazz klavirista. Znači, ipak moram da donesem neku svežinu, neku novinu, nešto sve to. Mislim da je uspeo u tome. I to će u stvari da bude pravi doživljaj. Ovo je drugi put kako dolazi na jazz i blues festival i veoma rado dolazi na naš festival i uvek ima neku novinu koju je ubacio i mislim da je ovo vrh, jer on će, ja mislim da će to verovatno da bude i sa tog programa, jer on ima, mislim da ima, ne znam kog datuma, ali posle jazz i blues festivala, mislim da ima na Kolarcu svoj nastup sa big bandom RTS-a. Tako da tu smo, ono što kaže, pravi pogodak je njegov dolazak na ovaj jazz i blues festival. 2. juna je Filip Bulatović i Mapo Case. Filip Bulatović, on je dolazio, mogu da kažem slobodno, da njegovi počeci su u Beogradu, je svirao po klubovima, ali u Mitrovici dolazi Miško Radović, ga je dovodio ovde i svirao je 2 ili 3 puta smo svirali sa njim ovde u Dolčeviti. On je dolazio, to je bilo ono privatno, cirka neki honorar bio i ajde Filipe, dođe, Miško ga je upoznao, priča mi, kaže, ima jedan mladi klavirista i sve to. I on je dolazio tu i mi smo svirali sa njim. Nešto i kasnije, jedan izuzetan tatu, izuzetan klavirista, čudo ima da bude njega. On je kasnije u njegovom razvoju tišao je iz Ameriku i tamo je bio i normalno po tim muzičkim krugovima morao je od nečega da živi i onda je napravio neku kombinaciju tog njegovog klavira isto, što ne mora da znači da će on sad da svira kao Peterson ili Bill Evans ili bilo koji tih klavirista koji su jednostavno napravili klaviru, istoriju jazz klavira. Tako da je on isto našao sebe u nekoj kombinaciji sa soulom, sa funkijem, sa ovim i napravio je taj njegov projekat. I mislim da je prošle godine kad je bio sa big bandom, ja mislim da je bilo jedno kao disko veče ovde u Sohovu. I to je veoma dopadljiv jedan repertoar. I mislim da će taj repertoar da bude, on jeste komercijalan, ali opet ima sve one elemente što treba kao improvizacije, pošto je jedničak klavirista, ali je veoma jedna, da kažem sad, i džez, nastavno, nije to nekad kaže, džez, au, kaže, za mene to teško. Nije to taj teško, ima taj takozvani smooth džez koji je prilagodljiv džez, gde ti u lokalu slušaš, sve, celo večer slušaš taj džez koji mnogo ne opterećuje, veoma je prilagodljiv, veoma je, da kažem, sladunjav i sa finim solima, da li bilo kom instrumentu, tako da će, ja mislim, biti uživanje to veče. A posle njega dolazi naš stari prijatelj koji veoma voli da dolazi u Mitrovici, inače je veliko ime gitare Vlatko Stefanovski, koji još iz vremena Leb i Sol, ali uvijek je dolazio ovde sa novim muzičarima, sa novim idejama, sve to i uvijek se rado sluša jedan takav muzičar koji nije samo gitarista, nego i sam kompozitor, pisuje muziku za filmom i sve to, a opet uz njegov prepoznatljiv zvuk gitare
I mislim da smo sve obuhvatili one stilove koje danas čine muziku muzikom bez ikakvih mašina i ne znam šta tamo. I ja mislim da ćemo da uživamo ovo dva dana džeza i bluza. Naravno da će svi uživati, ali moramo da saznamo i gde. Gde će se odvijati program? Pa da, prošle godine smo imali to. Uvijek je kod džez i bluz festivala bilo ono kolika para, toliko muzike. Upravo, bude na čemu si. Para je ove godine odlučila da bude ovaj sastav, a da ne bude ljudi, odnosno gostiju iz inostranstva, jer je sve teže podneti te troškove. Kasno, kad smo dobili sredstva, onda smo počeli da stvaramo program. I onda, kad ti moraš iz inostranstva, treba da ti dođe neko i ti se dogovoriš sa njim o ceni. A kad vidiš koliko treba da platiš prevoz, oni više para treba za prevoz do Mitrovice nego honorare da isplatim. A to nisu samo troškovi, honorari i ovo. To ima milion tih troškova. Rider liste, ne znam, smeštaj, hrana, put i sve to. Ali održali smo stvarno zahvaljujući našoj opštini, naših gradskih oca i sve to. Tako da smo ove godine ga održali. O tome ćemo nešto kasnije. Da se vratimo mi programu. Gde će se, kao što rekao, se dešavati? Da, ove godine, isto na ono staro mesto gdje smo bili ranije, znači u sali radničkog doma u Zvečanoj 1. i 2. juna. Prošle godine, kažem, bilo je ovdje u hali sportova, sve to. To je bio dolazio Big Band i onda smo... Bilo je svirke na jezeru? Da, na jezeru. To je bio after party, znači kad se završio i onda to je... Imate li tako nešto u planu ponovo, jam session i to? Pa o tome ja mislim da ćemo da odlučujemo na sljedećem sastanku, ćemo da vidimo za taj jam session gdje, tako i zavisi da li će muzičari dođu nastup i ono prenoći, sutra ujutru se vraćaju. E sad, da li će gdje bude session ili će možda da samo posle nastupa da večeraju i u kola i vraćaju se. Ne samo to ćemo da odlučimo. Imate još nedelju dana za razmišljanje, za dogovor i tako dalje. A taj dogovor pravi jedan ozbiljan organizacioni odbor kao i svake godine. To su uglavnom ljudi koji su od početka u festivalu. Jazz i blues festival, uopšte tako velike manifestacije, to znaš i sam. To je kad je sabor folklora i to ne može čovjek sam to da radi. Da, stvarno, to je potrebno. Ja sam stvarno imao sreće, kažem ti mladi muzičari, oni koji su svirali u Big Band, tu ne, Bobana Vramović, Neško, Miljan Gvozdić i drugi koji nam pripomažu sve to, ali kažem, ovo je glavnica, oni su preuzeli tu odgovornost. Mislim da vremena kakva su nam, su nekako sve teže i teže, ali eto, istraja se. Istraja se i eto, održavamo ga tu. Samim tim, kaže Pero, šta misliš ti, ono, šta rekao, mislim to. Samim tim, kad se održava, uspeo je festival. Tako da ne. E sve to, a sad je stvar programa. Tako je, da traje i da već toliko koliko. Da budemo iskreni, nije ni publika više ista. Naravno, godine prolaze, došlo je do promjene sastava stanovništva i tako dalje. Tako, i to je. Ipak je ovo vreme učinilo svoje, ali je važno da se u tako teškim vremenima nastavi tradicija. Tako je, baš tako. Ranije smo imali, prvo smo imali onaj naš session, onaj gradski session, to kad smo živjeli vremen, kad smo bili svi zajedno. To su bila pravo uživanje. Svi smo dolazili i do zore provodili. Samo je muzika bila da se održi. Pa ja se, nikad neću da zaboravim prvi session. Ljudi dolaze, to je bilo Kej Ljušte, kao za Novu godinu. Da. Šta je, kaže on, rekao ja, nisam znao. I to je bila takva jedna svirka i sve to, jedna godina, pa je bila druga godina. I kad je bilo od onih muzičara koji su bili, Avre Pero kaže, napravi nešto da često da sviramo.
braća Čorogli, ne znam, cijela ta garnitura. Petra, ćemo sad da se vratimo u 89. ali ovdje da dodamo samo nešto što je bitno za ovo vreme. Dakle, da ponovimo da svi ovi vaši napori ne bi mogli da urade plodom da nije podrške. I još jednom da kažemo da je u tome najveći doprinos dala kao i uvek lokalna samouprava. Tako je, tako je. Tu su i mnogi drugi ljudi dobre volje. Organ u Mitrovici. I ustanove i preduzeće i tako dalje. Sve, da. Kompanije. O tome ćemo u našim narednim emisijama, bit će ovdje još gostiju iz organizacijalnog odbora, pa ćemo tome više podsjetiti. Da, sve će biti to. I na plakati će da bude sve. Da, da. Ali ćemo ovog puta posebno istaći privremeni organ lokalnu samoupravu. Tako je. I sve to moramo da kažemo da je u stvari, mislim da je to u stvari podrška države, jer je svaka lokalna samouprava servis države preko Ministarstva kulture, financija, Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Tako je. Svi su oni izuzetno zaslužni, jer na kraju krajeva složit ćemo se da nije države Srbije, ovdje ovih stvari uopšte ne bi ni bilo. I mnogih, ni života na kraju kraja. Uvek je bilo i bit će, nije, ne može tako, je veliki projekti kao što su. Jer ti, ako ti dovedeš nekog iz Amerike, ne znam, iz Engleske i sve to, pa i naše ga dovedeš, koliko treba ti da naplatiš sa kartom? Sa tom kartom ne možeš ti ni da isplatiš. Možeš da isplatiš ono. Ovo nije komercijalni program, ovo da kažemo, to je nemoguće da se tako vrati. Tako je, kao što je u klasičnoj muzici, kao što je tako je isto i u jazz i blues festivalu. Ovo se radi iz ljubavi, iz želje da se narodu nešto pruži, da se mladi muzički obrazuju, da generacije nastave ono što ste vi radili godine. Pa ja i Boža Vramović i Neško i Miško i svi oni koji smo tu Isko, ima nas ono. Niko dinara jedan nikad nije uzao. Kako ćemo? Da ćemo u svet? Pa ne možemo u svet, ali smo svet doveli u Mitrovici. Svetski muzičare, da ne nabrajam sad koji je dan Robin Ford, došao ovdje i, šta znam, Sylvain Luc dolazi ovdje. Znači, svetska elita koja je došla ovdje. Kad oni sami kažu, kad ih ovdje dočekamo i kad ih ugostimo i sve to, pa sviramo sa njima, pa oni kažu, znate šta, sljedeći put kad nas zovete, imat ćemo uvijek opcija za cenu. Ako je on, recimo, ovdje koštao jedno 5000 evra, sad taj Sylvain Luc sa svojim bendom, sve to, dolazi, košta 25000 evra. Ali mi smo ga, što kažem, namirisili smo ga da će da bude svetski, onda smo ga doveli za tu cenu. I to je bilo pravi izbor i sve to. I mi smo, moram da kažem i to, malo pre si se dotakao i publika. Stvarno publika nije to, ali mi smo imali 21, 22 rock festova. Svi ti rock festovi, znači bio je jedan prolećni rock fest, to je bio ko Unplugged, bio je vam onaj vrući, onaj tu na jesen sve to. Pa smo imali session, pa smo onda bilo, pa smo na sessionu, sa tih sessiona je bio big band i to je polako počelo da kao kvasac da raste i došlo je na vreme. E sad mora da se održi jazz i blues festival. I više nije bilo problema. To kad sam ja na sessionu, kad su mi rekli, Pero, kako će ti uđe ovaj narod, devre dođe, kaže na session, posle koncerta, na koncert napio. Napunilo se, ne znam koliko je bilo, 500, 600, koliko je bilo. I hodnik puna, dole ne može, ono diskoteku dole, 600 ljudi. Kako će da uđu? Vraćamo se u to vreme i kad pominješ te rock festivale, rock koncerte i tako dalje, sećamo se onog čuvenog sećanja na Bula. Iz toga je otišlo posle na rock fest, to je posle sećanja na Bula. Smo mi to preinačili u rock fest i nastavljena je ta tradicija 20 i kusur godina. Pošto sam igrom slučaja svedok tog entuzijazma i svih tih dešavanja, jer smo u kulturi bili bukvalno zajedno i pod jednim krovom Kuda, Boro i Ramiz i Kulturnog centra Siza kulture pre toga, naravno, gde su moramo da ih pomenemo uvek, bili naši prijatelji i oni koji su nas muzički kulturno obrazovali, pre svega koji su nas organizovali, Javlan Đukanović, Milorad Nikolić, Gojko Radović i mnogi drugi. Tamo je Petar Rakić sa svojim entuzijazmom i sa svojim prvim
koncertima, prvim nekim zamislima da nešto može da bude više od toga, započeo današnji Jazz i Blues festival. Ovo je 19. posle rata, međutim, 89. i 91. su se desila dva jazz festivala. To je pod organizacijom Sviza za kulturu onda bilo. Ja se odlično sećam toga jer sam kao novinar Radio Kosovske Mitrovice i kao član kulturno-umetničkog društva bio i svedok i akter, bukvalno i pomagao na neki način u toj organizaciji. Sećam se tog entuzijazma i želje i Jablana Đukanovića i svih u Svizu kulture i kulturno-umetničkom društvu da to uspe. Kada je Pera izložio tu ideju. I evo da se vratimo u to vreme sa Neškom Ilićem, sa tvojom celom tom ekipom. Tu su i Boža i Isko i svi vi koji ste od početka bukvalno zajedno. Kako je izgledao taj trenutak? Moram da ispričam jednu anegdotu. Mi dobijemo, pošto je onda su bile NIMUS, to je Niške muzičke svečanosti, između ostalog je bio tu i kao neki jazz festival. Sve to i dolazio je pokojni Bata Anastasijević, oni su dolazili, pošto je u Radio Prištini je simfonijski orkestar Radio Prištine sarađivo sa Niškim simfonijskim orkestrom. I onda je on došao, bio tu i ja kažem mojima, znate šta, ja danas kad budem radio, srećuću se sa jednim čovjekom koji će da dođe da nam sluša probu, da bismo danas, da odemo na Niški jazz festival. I ništa, ja odem tamo i sad bio tu Bata Anastasijević i kažem, evo, kolima čekaju, reko, tamo me čekaju i ovi, da odemo do Mitrovice, da mi čujete big band i mi bismo došli, kažem, na ovaj. I šta svirate? Ja mu rekao, to. Ne, neću, kaže, da idem sa Mitrovicu. Dolazite, kaže, na Niški jazz i blues festival. I ništa, mi smo to, spremamo se sve to i ja odem kod Jablana Đukanovića. Tako, pa to Jablane, znate šta, ja tako, no, to. A da vam kažem iskreno, ćemo morati u Farmericama da idemo, da se, no, molim, a ne. Edi Ristović veše tu, kaže, Edi, molim ti, vidi, kaže, da im se uzmu mere, ono, ovo, tu. I nama sa šije, on, za nedelju dana, svi imam bele sa koje neke smo. Bele kombinacije, ono, čuo. Jeste. Tu i onda, tu, između stavog i selekcije 0-2-8, u istom trošku. I nas on lepo obuče i mi odemo tamo, mi smo otkrovenje bili. Oni su sledeće godine su Nišlije, kaže, jedna Kosovska Mitrovica je došla sa big bandom ovde, još nismo imali jazz i blues festival. Mislim, sa big bandom, do godine, oni su napravili od vojnih muzičara, pošto je tamo imao vojni orkestar, pa je dolazio Bubiša Simić, onda su napravili big band koji je iduće godine otvorio njihov jazz festival. Ali je sa Batom Anastasijevićem bilo. Posle toga smo još jednom isto svirali na Niškom jazz festivalu, ali preselio se bio sa preko Stjepka Guta u Prištini, ne znam koje godine, ali znam da smo sa njima sarađivali, ali smo imali podršku. Ipak treba, 20 ljudi je bilo obučeno onda u big bandu. Organizacija u kulturi je tada bila fantastična i stvarno ti ljudi koje pominjemo su bili izuzetno predusretljivi, razumni. Sa svima, sa amaterima, sa članovima su bili u odličnim odnosima i razumeli ih i imali su želju da naprave nešto novo u ovom gradu. Slušajući mlade, oni su pravili velike programe. I uvijek su imali ono, recimo, kad sam ja trebao u Radio Prištini da odem, dobro, to imao sam tu neku nižu muzičku školu, srednju školu, ovamo tu, i on kaže, prvo, sam mali diploma, i ono, pa tako, ne znam, a si svirao u kulturno-umetničko društvo? Tako, jesam. Pa daj, kaže, od njih, ono, jedno, tu. I morao sam da imam onu karakteristiku, crveni pečat. Ali biti u kulturno-umetničkom društvu u to vreme, da je bila velika stvar. I ja kažem, ovaj Gojko Radojević, pošto je on bio sekretar kulturno-umetničkog društva Jedinstvo, i kažem tako, nema problema, Peroj. Ja sad mislim jedan papir, ono četiri stranice napisao. Svirao u Narodnom orkestru, svirao u grupu. On je samo nabrojao ono što je... Jeste, i pečat, i sve to. Ja odnatim, ubre, Pero, rekord, tu.
To su mi bile dokumenta, Kasnije sam završavao ove akšam škole, ove srednju, imao sam srednju tehničku školu, pa hemijski odsek, pa sam završavao... Dobro, bio si vredan, svašta si ti posle toga... Pa taj srednju muzičku školu sam završio, sve to. Ta prva dva festivala su se održala u kulturnom centru. Da, prvi je bio jedan session gde je bilo u SIZO kulture Senjiha, mislim, gospođa Senjiha Vulja. Ja sam mi pozvao na session, a na session mi je bio Mikan. Mi je došao, Mikan je tad trebao da ide za Beograd. Mikan Zlatković, da? Zlatković, jeste. A to mi kažem, ajde Mitrovic će ti pravi ispraćaj, onaj muzički ispraćaj. I on je došao tu, ne znam ko, stvarno iz Prištine je bilo tad dosta njih. Ovi naši, mi tu, strašno im da napravimo gore pod kupolom, napravimo neko blue, neko plavi reflektor, mati vota bilo. Sve to. I ona u ponedelje hodim, kaže, Pero, imaš jazz festival. I internacionalni. Onda sam ja iskoristio ono što je Ljupče, Veroljub Jakupović je bio u Gracu. On je pokupio drugare ovo tu i oni su bili kao, pošto je internacionalni tu, iz Austrije su došli. Onda je, mislim da je došao, a da, došao je Mikan Zlatković, je bio Ladislav Fridri, i ovaj Aleksandar Jačimović. I ja pa kažem ovome Mikanu, bre, Mikan je, još nije bio Americi, on je tad radio u Beogradu. Vidim, bre, rekao, imamo jednu devojku, rekao, ovde, rekao, da je pratite, rekao, peva kao Ella Fitzgerald. Tako, rekao, da ti, ko pere, i kažem, Ljupčetova ćerka, i ona... Maja. Aha, Maja. Hajde, kažem, ajde, ja kažem, Maja napravi repertoar, postao ovome. I sad Maja rekla, ja pevam iz originalnih tonaliteta i sve to, nema problema. I onda su oni pratili Maju. To što je pevala Maja na našem 89. godini, to je ona pevala u Gracu posle kao na prijemni ispit. Jedan standard, ne znam, jedna bosanova, jedna balada, jedna, sve to. Između ostalih je prevela tvoj tekst, onaj Talas požude, se je napravila kao balada, ja sam napisao harmonije, sve to, i ona je to prevela na engleski, ona to, i onda je valjda i to imala, tamo šta je uradila, da li je tu, ali ja znam da sam posle Talas požude napisao za Big Band radio televizije Beograd, on je taj njihov aranžman, niko i nikad nije snimljen, da li se pogubio negdje, da li je zvao, on im je Skerl negdje, ja znam, Skerlu sam ga u ruke dao, nije bitno, ali hoću da kažem... Ali meni je dobro da je ta pesma nastala i da je Maja uvek sa velikim zadovoljstvom pevala, to su te neke vrednosti. Na akordima osvojila prvo mesto, da delile su jedna albanska kompozicija i Majina pesma. Tu ti si pisao tekst, ja sam napisao da muziku i aranžman. Posle to je taj aranžman napravljen kao jazz balada da bude. Ali, eto, prvi festival pa nam dete ode u svijet. To sam teo da kažem. Iz tih festivala je nastalo mnogo velikih muzičara, mogu slobodno kažem. Jeste, jeste. S ovih prostora koje si ti iznedrio kroz svoj rad i sa svojim prijateljima. Pa da pomenemo i veliki Big Band, pa da pomenemo sve soliste koji su nastali osim Maje Jakupovića. Tu je Miško Radević, koga stalno treba pominjati, koja je vrsta muzičara i bubnjara. On je osvojio... Ja nikad neću da zaboravim to. Otac mu kaže, bre, Miško, Beograd, ne. Ja kaže da napustim crkveni hor, ne, eto i on je tu. Da. Pored hora radio je, da ne kažem da je svirao na jastucima, je svirao, pa tek kasnije tu pa smo nabavili školu, pa kupio bubanj, pa sve to. I na kraju... I otišao za Barcelonu i završio je dve godine. Diplomirao kao ekonomista i evo, i dan danas, on i dan danas vežba. Ima se gde vežba. Znači, on je posvećen muzici, jeste on, živi od tog posla, ali je muzika mu je... Zadržat ćemo se samo još trenutak na priči o ta dva jazz festivali, o tim početcima. Kolika je to ljubav, entuzijazam i želja ljudi da pomognu. Kada se sam Jablan uključio kao organizator, kao direktor, odnosno sekretar SIZ-a i učestvovao u pravljanju scenografije, koja je bila za to vreme nešto čudno i sam nisi mogao da shvatiš šta je ovo. Ja dolazim dole, onaj
onaj klub dole da smo imali na diskoteku. Da, u diskoteku je bilo sređeno sve sad vino i sad vidim okolo šta je veliko, jebeo majku. Rekao, ovo je, šta će uliko granje ovdje? On je stavio sve, nekako je bilo, ne znam da li je pisalo, ono Jazz Fest je bilo, to je napisano, onaj znak mi je napravio Bane Ilić, onda je bio Jazz Fest, onaj tu, i dole je bilo ono TMT, Titova Mitrovica, Mitrovica i Tito, samo TMT, ništa, to je 89. godine i to je jednostavno sve to. I on nastavio, upalio auto, otišao na jezero tamo u Brinovom Organe i napravio, mislim, lepo, ambijentalno, fina, bina, ali šta će, kavre, o šuma, ovdje, ne, ne. I onda smo skinuli jedno, dve tu, ali ono je ostalo, sve je razbilo onu monotoniju betona onog, onda gdje je bilo, pa su onda bile čaršafi, onda pa su dolazili su mi iz Prištine, i muzičari iz Radio Prištine, onda sam ja Razlas uzeo iz Radio Prištine, mi smo imali Razlas. Ali to je taj zajednički rad i entuzijazam. Da. Rukovodioci su pomagali i organizacijono, i finansijski, ali i direktno radili bukvalno sa vama, sa svima nama i to je donosilo velike kvalitete u kulturnom životu. Jeste, jeste. I tako je to počelo sa ta dva... Ali da ne zaboravim, pazi, recimo Maja je otišla, tako. Posle toga Milica Dobrić. Da. Ona je tu, i evo je, ovdje je bila otvorila festival, posle toga ode u muzičku školu, tamo instrumentalni glan. I jednog dana sam u informaciji čekapirao, ja sam pisao jazz pevanje. Završila je jazz pevanje, sad peva etno jazz orkestar. Trebali su da dođe za ovaj festival, međutim, zauzeti su sad. Tu etno jazz orkestar, taj EO, i ima onaj kvartet, onaj njihov Mink, njihova imena, od te četiri devojke peva i ova sestra, isto ovaj... Jedna od njih svira klavir, ona sami aranžiraju, sami isto, i veoma su poznati. Hoću da kažem, naša deca odavde su otišle tu. Pa jedno da je otišlo, pa je dosta. Da. To je za tebe najveća satisfakcija, a mislim da je veliko zadovoljstvo za sve ljude koji svih ovih 19 godina od rata i one dve da saberemo, to je 21 godina džeza u Kosovskoj Mitrovici na festivalskom nivou. Mislim da je za njih to veliko zadovoljstvo da su svojim radom doprineli nečemu i da je došlo do takvih rezultata. Sada pričamo o džezu. Sada pričamo malo o bluzu. Jedan moj učenik, pokojni Vasil Ljađić, on je bio takav poznavalac bluza. Sam ja rekao, bogat, jer nema više mene da čačkaš oko bluza. Vidi, rešavaj ko će da ti doći. I stvarno, svi koji su došli iz bluza, sve Vasilj je predlagao. Normalno vodilo se računa i o ceni i sve to. Ali ako ti dođe jedan bluzer ovde, smo mi posle i svirali zajedno, pa je on posle došao na Vasiljevu svadbu. Pa znači, svi ti bluzeri, pa sam ja onda govorio, zašto bre, Killer, ja sam ga zvao tu, pokojnog Vasilja, Killer, zašto ne napraviš tri pesme. Uvijek je. Džabe džez festival ako nema naših da učestvuju tu. Napravi bre jedan tu, evo ti, gdje on bi svirao bas za tu Stanko iz Večana. Ja kažem, jedan bluzer nad bluzerima u Mitrovici. Niko ne može da svira kao on. To je toliko jednostavno sviranje, ali ako nisi posvećen tome, ne možeš tako da zvuči Stanko. Tu, ne znam ko, predlagao sam ko će bas da mi svira sve to. Pa sam onda ja svirao, napravio jedan bend, pa sam svirao. Pa je onda iz tog benda je posle izašao drugi bend. Ja sam izašao, oni su posle nastavili tu Mića, je pevao sve to. Da ne pričam, Goran Vučetić, naše dete, od rock festivala, kao klina sve to. Evo ga danas svira sa Galijom. On je izabrao baš Gorana Vučetića da svire. Znači da mora da nešto vredi. I to je ta tradicija sešna i svega. Čak je on... I onaj orkestar koji smo pravili za crkvu Tesaibra. Ti su ljudi svirali tu različite stilove. Da li je rock'n'roll bio u pitanju, da li je bio neki blues ili je bio neki pop.
ali je, to su ti ljudi koji su imali iskustva sa tom muzikom i dan danas egzistiraju od toga. Da. Odlično. I evo, došli smo sad do nekih novih vremena gde nema više te scenografije kao iz tih 90-ih, gde nema te jednostavnosti, sve je malo drugačije. Sad dolaze rampe sa svetlima. Sada imate dobro učenje, light show, marketing, majice ove su izvanredne, svake godine imate... Pa jeste, ja sam izabrao, to je naš logo još prvog festivala. Tako da je to nešto divno. Ovih dana ćemo vidjeti i plakate, vidjet ćemo kompletan taj program. Tako je, tako je. Sve ide kako treba. I opet kažem, važno je da će da se održi, ako ništa drugo, zbog tradicije. Sad manje više neki put, više publike, više cene su stvarno, mislim, simbolične su cene, eto tako kažem, sa tim cenama šta znam, da se plati njihov smeštaj ili bilo šta, eto to je cela priča. I poenta svega je ono što nekoliko navrata pominješ, važno je da se održi, važno je da se ne prekida, važno je tradicija. Mislim da je Kosovska Mitrovica u tome uspjela kroz tri vrlo značajna programa i to su brendovi, mogu slobodno reći, ovog grada. To je Jazz i Blues festival, to je Sabor kulturnog stvaralaštva radnika Jugoslavije, kasnije to kulturnog stvaralaštva Srbije i imam sreću da sam nastavio to što je radio Jablan Đukanović, što su radili Milorad Nikolić i čitava ta ekipa i to su Crkuti sa Ibra. Jer 27 sabora, 21 festival džezi i džezi bluza, Rockfest, 20 godina Crkuta sa Ibra, koliko već ima tu, to su velike stvari. I treba pominjati ono što... I onoj drugoj muzici. Pa evo ti crkveni hor, naravno, ali kažem ono što je pojasno, isto i tu je. Ali nešto sam drugo htio da kažem, ova tri programa su se posebno izdvojila i to treba isticati kao nešto što je vrednost svih godina iza nas. To nije počelo juče, to je počelo od tih ljudi koje pominjemo i njih ne treba zaboravljati. Zato je poenta da to mora da se prati. Evo, ove godine će se održati 27 sabora je bilo. Ove godine će se održati drugi festival Mitrovački folklora. Bio je Sabor, sada je festival folklora. Kamo sreće da se nastavlja Sabor u onom punom svom kapacitetu, objemu, da tako kažem, ali najbitnije je da se kultura kroz programe nastavlja. I ovo što radite vi sa Jazz i Blues festivalom je za svaku pohvalu, za sva moguća priznanja, jer jedna ekipa oko tebe, pominjemo i Božu Avramovića, i Neška Ilića, Iska Murića, nije u redu da... Ne bi bilo u redu da nekoga ne zaboravimo. Recimo, jedno sponzorstvo, kaže neko, aj, šta? Recimo... Moment ovaj. Da. Sad kad ljudi završe uveče svirku, to završi u 11, 12, pola, 1, to... I normalno dođe, ako je popije jedno piće, sandviče, uvijek, moment. Sandviče koliko treba za jedne učesnike, druge, treće, četvrte, to. Tako, ovi tu, ne znam, imamo ti, kaže neko, pa šta, jeli pa šta, pa šta, treba 20 sandviča u pola 10 taze da se donesu. Znači, nije to samo ajde svira, nego... Svi su zaslužni i mi ćemo i kroz naredne emisije sve pomenuti. Tako je. Dakle, da ponovimo, 1. i 2. maj. Dakle, da ponovimo 1. i 2. jun, bioskopska sala Radničkog doma u Zvečanu, program za uživanje i prilika da pozovemo sve ljubitelje džeza i bluza, naravno i one koji nisu stalno u tom svetu. I koji nisu stalno, oni imaće doživljaj, to garantujem. Neka dođu da slušaju finu muziku i da provedu dve lepe večeri i da imaju čega da se sećaju, naravno... To je, kažem, nešto što je brend Kosovske Mitrovice i svaka podrška svih nas u Kosovskoj Mitrovici je vrlo bitna. Da, baš tako. Evo i ja ću da... Da pozovem, da dođete... Opet kažem, to je ipak jedan praznik muzike u našem gradu. I da se na kraju još jednom zahvalimo svima koji su pomogli. I da pozovemo i druge, i sve druge. Ima vremena, još nedelju dana je pred nama, pomozite.
ovim divnim ljudima iz organizacionog odbora da ovaj festival bude najuspešniji do sada. Jer hvala na ovom gostovanju i naravno u narednim danima očekujemo i ostale članove organizacionog odbora. Hvala tebi na pozivu. Hvala i vama, poštovani gledalci. Evo, bila je ova prva priča, najava za ovogodišnji 19. Jazz i Blues festival koji će se u Kosovskoj Mitrovici zvečano održati 1. i 2. juna.